Danas ću da opakujem, a ja hvala ću da budem srećan. Kinder svet. Zdravo, zdravo, lepi klinci. Dobrodošli u Kinder svet. Najlepši, najmagičniji svet svih svetova. O, šta li ima u ovom zlatnom jajetu? O, izgleda kao glava od zmaja ili tako nešto. Jo, izgleda sam u pravu. Samo da vidim kako ovo da sastavim. Jo, strava, pogledaj ovo od papira. Pa to su njegova peraja, njegova krljušt. Jo, kako je dobro kad se sastavi, ja, on leti po oblacima ovako. Danas ste dobili vatrenog zmaja. Šta li ćete sutra dobiti?